I čao svima, ja sam Milovan i dobrodošli u Carpool s Milovanom. Sa mnom je danas tu... Ema Radačko. Ima Radačko, Ema Radujko. Samo da vam objasnimo, mi smo sada u kolima u nekoj šupi, jer apsolutno ako čujete nešto da... Kiša. Da kiša. Meni se pregroje auto jer ja ne znam da vozim i bukvalno sam ono stavio mesto i dao gašinu neko. Znači, imi kafića na aparati. Mi smo odlučili da Ema i ja snimimo jedan Q&A. Jer apsolutno nećemo da snimamo šta? Carpool. Uzmemo pa, carpool. Zašto ne možemo da se vozimo, zašto ne znam. Pada kiša, mrak, Ema imala celog dana obaveze, morala da slika svoje dupe. Da, ja da, prosto... Da. Samo svoju guzicu. Znači ono, nisam mogla da stanem, tako da mi ćemo morati čekati u dan i evo gledaj sad koliko je sati. U suštini mi ćemo da odgovaramo na pitanje, pa neka pa ćemo samo da ubacujemo onako, znaš i tako to. Ajmo počni. Prvo pitanje je... Molim te, kako smo se upoznali, ne znam. Kako smo se upoznali? Mi smo se upoznali, kako smo se istorijom rada, mi smo se upoznali preko Instagrama. Ema je mene okačila na story. Našla neki njegov video de drami i bilo mi jako smiješno, nisam znala ko je on. Jeste, okačila me na story. On mi odgovorio, tako smo počeli komunikaciju. I onda smo došli na kafu, onda smo se posle te kafe snimali malo. Ema videla da je prolazio super video sa mnom, onda mi je upoznala ti ćeš meni sada biti drug. Da, i onda smo se družili, družili smo se samo iz nekog interesa i onda vidimo se i dan danas kad se vidimo, vidimo se to samo čisto radi rada. Kako ste postali bliski, mislim to da kažemo, mi se družimo samo kad trebamo da snimamo TikTok. Ja kažem, Ema gde si, ona kaže u kafiću sam, ja dođem. Kako ti treba se TikTok, može, mislim, drugačije ne može. Ako ti treba neki savjet, ne zovi mene, zovi nekog drugog. Da, okay. Bilo što ti treba nisam. Dobro. Ovo smo se krivo parkirali da ja bukvalno padam non stop tamo. Da, mi smo imali ovako. Sljedeće pitanje je, da li imate neke plastične operacije? Pa malo ovo, malo ono, svega pomalo je. Znači ovako smo lepi. Ni jednu plastičnu operaciju nemam, ti ima? Nemam ništa uveđa. Nija. Tako da nemamo plastične operacije, ako se mislili na estetske zahvate, toga već ima. Male usi. Ima već estetskih zahvata, ali operacija nema. Da li smo zadovoljni s sobom? Mislim, naravno da jesmo. Ema, užas, skorili smo na jedno pitanje do sada. A gdje izmišljamo, bre? Pitanje ide uskoro. U horoskopu poznak i mesec. Vaga, blizanac, mesec u lavu. Šta si u horoskopu, u podznaku, u mesec i ona kaže blizanac. Sa koliko godina ste imali? Šta si u podznaku? Riba. A u mesecu? Valjda rak. Lupila sam, ne znam. Da li bi ikada oprostila prevaru? Ne. I ja sam tu. Da li bi oprostio prevaru? Pa mislim, pa početak jes, da se nađe neko, pa bar da me prevari, pa nek me vara jeba. Samo da nađem tu osobu. Tri najbolje stavite u nama. Pa da se tražili najgore, ja bih znao da vam kažem, a tri najbolje nemam. Mislim, nemam, stvarno nemam. Kad će room tour? Ček, kakav room tour? Pa mi nemamo sobe. Mi nemamo sobe, ja mi živimo u Mići. Pojim ti to što u mojoj sobi žive moja garderoba, od garderobe ne mogu doći. Mi smo htjeli da vam odgovorimo pitanje, ali nam pitanje niko nije postavi. Najveći blam, koji je najveći blam, Mićo? Moj najveći blam? Ja znam. Pa, ako ne računamo rođenje, onda ne znam. Ja znam, kad smo se vozili jednom u drugom fić. Drugom fić. Fića, drugi fića. Stari fića. Da, ovo je no, izvinite, molim vas. U suštini vozili smo se kolima i Mića od cijelog parkinga, znači, prazan parking, prazan. I kao da ne znam, pa idem ja u Rikvert, a nas pozadnje. Pa nisam znao da se parkiram u Rikvert, ja sam tu došao na taj parking. A mogu da stane bilo gde, znači napred, levo, desno, ja sam došao na taj parking u nadi da ću se parkirati, mislim, parking je bio prazan, ja sam baš od cijelog parkinga našao da se parkiram u Rikvert, a... To uopšte nije bilo parking mjesta, nego parking mjesta za bicikle. I to je bilo ovako nešto dugačko. Pa znaju ljudi kako izgleda za bicikle. Ima više, ja sam gledao. Ja sam se bukvalno popeo na to. Ali on se popeo, a mi koji smo bili pozadnji samo su se podigli gore i ja rekao gotovo. Pa dobro, to su stvari koje se ljudima dešavaju. Pa mislim se samo... A koji je tvoj najveći blam? Ti će zapravo imaš baš puno blamo kad si se napio. Jo, ajde malo pričaj o tome, ajde. Bože. Koliko me voliš, Milovane? Mislim da to pitanje je bilo od te osobe. Pitanje za tebe, ali Emu od 0 do 100 volim nekih 88%. To je mnogo. E, ja tebe ni toliko. Ja mamu volim 20. Šalim se, mamu volim. Da li Ema ima dečka?
Dajemo ga u Gepiku. Da, u Gepiku, kad nije dobro mi ga bacimo u Gepiku. Miće fiće. Samo kad je potrebno da ga izvadim. Eno ga u Gepiku. Dobro. Ko može više sklekova? Naravno, ja. Ja treniram već 10 godina, street workout, naravno, mislim, sada mi malo koči što je snijeg na polju, kiša, mećava, ali kada krene proleće, street workout će biti ponovo moj poziv. Tri najbolje stavke od nama nismo rekli. Pa ja znam, kažem, tri najgore, tri najbolje, ne znam. Reci ti. Ajde ti kaži za mene, ja za tebe. Tri najbolje? Da. Prvo ti. Ne, prvo ti. Okej. Volim zato što smo isti. Bukvalno kad je za neku akciju može idemo odmah. Volim to što kada mi nešto treba nikad nije tu. Ema, rekla si jednu stvar. Volim, pa znaš šta? Ja volim. U isto vreme volim i što je emotivan i što nije. Ona je stvarno jedna dušica mala emotivna. Je u kojoj gromadi uživu. Šta? Nisam čuo. Iako si kao gromada uživa. Znam što to znači. O, naviknite se da je Ema retardirana, mislim, mi je volimo da kako jeste. I volim to što brine i pazi gde god da smo i gde god da odemo. Stvarno pazim i brine o meni. Ona, on meni najviše voli, on je moja ljuba, on je moja. A sada ja o Emi. Sad treba da kažem, koje je bilo pitanje? Pa ne znam, ja sam samo pričao. Tri kvaliteta, jel? Da, jel. Nema. Imaš, nego ja to tako ne znam da kažem. Pa ne znaš ako ima je najbolje da kažem. Što se tiče tih kvaliteta, sve kvalitetno mogu da nabrojim samo šta nije. Kvalitetno nije to što se nikad ne javlja na telefon kad ga zoveš. Molim, ja se uvijek javim. Ili kada se dogovorite nešto, znači tipa ili da se vidimo ili imamo neke obaveze, nešto da završimo, nikad se ne zna da će se to desiti i ostaviti, zato što Milovan ni sam nikad ne zna gde ili u kom bi svijetu, da li u svom ili u tuđem. Tako da... Bukvalno, ja tako periodično. Ono, od 7 dana u nedelji, jedan dan posjetim se. Zato što mnogo, kada vidi da je neko negativan oko njega, onda je on negativan, iako nema potrebe, onda bude negativan oko neko drugi negativni, mene to jako, jako nervira. Tako, i tako je. Dobro. Na šta najviše trošite novac? Na hranu. Ja ne, ja bukvalno ne mogu da gladujem. Ja ako kupim pa neku stvar... Pa što ja najviše trošim novac? Na Milovana i Milovana mene. Tako mi se uvek slađemo ko će što da plati, pa onda mi tako ja platim njemu, on plati meni. Uvijek što se potrebno da on meni sve plati. Pa u suštini da, mi se zato družimo. Ja sam Emi vozač, lični šofer. Da. Ja sam njoj volt... Ona slika me, sredi na češlja me. Ja sam njoj Dušan Petrović. Ja sam njoj sve. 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 Koja mi je najdraža osoba koju ste upoznali putem društvenih mreža? E šta se treba da kažem Milo? Samo nemoj da kažeš Milo, molim te. Znači da tebi je svaki odgovor Milo. Ko je luđi, Ema ili Milovan? Pa ja pravim veće sranja, a Ema je u više sranja. Tako da, apsolutno. Ja napravim ono jedno sranje, ono jedno ali kvalitetno, a Ema je u 53 sranja u isto vrijeme. Nekvalitetnih sranja. Nekvalitetnih sranja. I to je to. I to je za ljude, mislim, nama lepo. Ovo je kod ti. Ćao. Kesti Milovane, evo te. Ko je to? Auto koji biste vozili u budućnosti. Neću nikad voziti auto što imam Miću šofera. Pa neki Mercedes GLA ili neki BMW-čić ili eventualno ajde G-kocku Mercedes. G-Wagon. Ja, vidjet ćemo. It's a wagon. Kapiraš? Vozim na numega. Dobro, dosta. Ajde neka muzička od vas. Šta to znači? Pesmu nekako nemo. Oda si samo legalan, oda si samo legalan, pa peva jebote ono. Tako malo fali da popustim, tako malo fali da izustim, dobio si mi sve, pa makar i na tren, ali znam moram da se probudim i nije da ja ne bi, da mu se s tobom setim, da te volim ne mogu da prihvatim, kada te vidim. Sutra nije pijala, a kad sam bila pijana. Naravno drži mene na pozadini, fan broj 1, moja glava, evo vidite. Baš se vidi, jebote. Da li planirate neko zajedničko putovanje? Da, vidi, ja ću vama samo nešto da objasnim, znači, mislim, to putovanje. Aj, prekini! Ja hoću da idemo... A, evo,
boji, znaš da ne volim kad mi pipkaju lice. Užas. Mi smo imali ideju da odemo na neko putovanje i sad ja vamo da slikovito objasnim. Znači mi smo trebali da idemo, hoće li predstaviti? Mi smo planirali da odemo na Kopaonik. U stvari, to je bilo ovako slikovito. Sedimo u kolima neka dva druga, Ema i ja i tu još jedan drug. I ja krenem njima pozadnje da kukam. Ljudi, ajmo da putujemo negdje, ajmo, idemo na Kopaonik, ajmo na Kopaonik. I ja sad, tu me svi iskoliruju. Mene Ema juče zove, ajmo ni se namisli, da idemo na Kopaonik. A ja ne mogu da idem na Kopaonik, imam obavezi oko pesmi, oko svega, Kopaonik. I sad oni idu bez mene, a moja ideja je bila da idu na Kopaonik. Samo jednom teku da... Nama. To je brisač, pošto on ide ovako. Ti kreni sa nama. Pa kako da krenem samo, moram da idem preče. 27. Idem u Zaječar, samo da znate. A u koliko sati ideš? Ne znam da znam, znam. Pa ideš vjerovatno uveče. Koliko puta se dnevno viđate? Pa na svakih pola sata. Šta je teže, kilo kamenja ili perja? Pa ja mislim da je teže kilo kamenja. Ti? Perja. Perja, perja. Pa idem, neko je dato čovjek. Da, ti reci, mi smo kao jedno, ti reci jedno, ja ću drugo, pa šta bude tačno? Pa šta bude tačno? Ne znaš da je isto kao. Stvarno. Zašto imaš prelepe tabane? Izvini, kako ne znaju da ti imaš lepe tabane? Pa zato što kad uradim nokte na nogama, ja kačem tabane. Svi su odlepili sa mojim tabanima. Koga ne gotivite s TikTok scene, sve gotivimo, sve volimo, u većini slučajeva ni ne znamo ko su. Tako da, da. Ma nema šta ja koga gotivim, mislim. Sa koliko godina si se prvi put napila? Ne znam koliko sam godina imala, zato što sam bila pijena, pravi se. Da li bi vas dvoje menjali život na jedan dan? Da se zamenimo kao, da si ti i ja, ja ti. Da. Pa mislim, ja, on kuda živi moj život, ja kuda živim njegov život, tako da mislim on. Tu nema potrebe uopšte da menjamo živote. Kad smo isti. Kako preboliti bivšeg, Ema? Nađeš drugog. Ema! Nađeš drugog dečka, preboliš ovog, inako smo mi svi ludi. Mislim, šta, ide bogati. Samo malo uđete u dubiozu koja je ta osoba zapravo i onda kao predvidite šta ni da prebolite. Goren od 225 je 15. Goren iz 225. Iz 25, pa 5. 5. Koren iz 225. A 225 pa 15. Koren iz 144? 12. Pa mislim to ti je isto strani drugo plako. Može li se gluteus povećati kućnim trenizima bez utega? Mislim da je sve moguće. Mislim, ja da vam kažem iskreno ne znam. Mislim da može, brate, uzmi čuči po dva sata i jebote ti gore, dole, gore, dole. Pa mislim traka, realno, koliko znam devojaka da ade s onom trakom, onom gumom. Pa zato što je to kao teg. Pa jeste. Traku kupite, to nije skupo i trenirate kod kuće. A ko se prenaljuti? Ja. Ja, ali mu ne kažem da sam se naljutila, nego čekam da se odljutim. Čekaj, kako je bilo pitanje? Ko se prenaljuti, ti ili ja? Pa više se ja ljutim, brate. Ja se za sve ljutim. Ne, ti si više ono drki-drki, razumiješ, izdrn da se iznervira, se ja to iskuliram. Ali da se neko baš naljuti, sam ja, zašto mi će jako naljuti. A, znate kako ja nju naljutim? Ja nju javim. U stvari, znači ovako. Naša svađa izgleda tako, na primjer, ja prestanem Emi da se javljam, znači apsolutno se naljutim, ne znam, nepoznatijeg razloga. Ne, nego i onda se ona dosadno, meni javi. I onda se ona meni javi. I onda šta će i onda odjednom neće da se čuje sa mnom. Znači, mi smo završili. Ne, nego popali malo drago u životu. Ne, nego se Ema se meni javi. Sada gdje ja si još šta radiš i napišem, ne razgovaramo više. Da. Znači, bukvalno, normalno, kao kad bih ga pitala, evo da sad nismo zajedno, ej, gdje si, Mićo, šta radiš, kako si? I on kaže, ne pričamo više. Tako da sam... I ona kaže, zašto? I ja kaže, znaš ti zašto? Mare mi je priznao. I onda ja sam u kući i prezmetujem se, da li on je normalno? Jo bože, pa stvarno je. I onda, i slušajte, i tako smo se jednom stvarno posveđali, znate kako se svaki put pomerimo, svaki put... Ne, prvo, znači, posle te svađe, znači, idu, znači, mi se, svaka naša svađa, mi se u životu nismo vređali, ali u toj posljednjoj svađi, mi smo se toliko izvređali, a Lema je prva počela, da se razumemo. Više nisam mogla ga trpiti, ja sam njega toliko napljivala, da je od meni rekao, sram te bilo, zašto koliko ja godinu? I u svakom slučaju, znači, konverzacija posle 3 dana je moj rođendan, gdje ima meni posljednja slika, ja crkni ološu, ovo ono,
pa bilo i gore. I nego smo u suštini iskrasivali. Sledeće borbe kod srećen rođendan. I ja napišem kilometarsko. Hvala. Znaš Siri kad kaže... Da, to sam okačala na story. I u suštini svaki put, znači evo, dva puta smo se posuđali da se ona baš nismo čuli. I svaki put kako kada mi Ćađa se pomiri sa mnom, pošalje bi moju sliku. E ne laži, ti si sada, meni čestitala rođendan ali prvo, ne, ali i svađa prije toga si ti meni poslala sliku, a ovu svađu sam ja tebi poslala sliku. Ma daj mi da ti nađem. Slušajte ljudi, ovo je laž, sad ćemo se posađamo. Znači svaki put da meni pošalje našu sliku i kaže, vidi kako smo bili mali. I kao, znaš, a ja trebam da ga zovem. Dobro, mi ću sad se družimo, volimo se koji uvek. I tako uvek bude, da će vidi kako smo mali i zove me, aj moja ludino, vozimo se, mi će fića ovo ono. I znaš, ništa se nije desilo. Naravno, svašta. Ali dobro, nakon te dve svađe mi nikad bolje. Da li ćemo negdje putovati zajedno? Jako sam prošao pitanje sa prozora. Ako želite da vidite mene i Emu na Maldivima, pišite mi u DM-u, poslat ću vam broj računa. Tako je. Naravno, ja moju MC, vidite ovako, znači ja nije pravi čovjek, nije pravi paket, ovo je moj produkt, ovo mene pravi pare ljudi, šta da ovako? Napravio sam, ja prosto ne znam šta ću, da sam svaki put, da sam tuvalio, da sam trebao da tuvalim, možda bi imao neku korist. Ali te volim, pa nisam hteo to da uradim. I ljudi, to što si zinula je, i ljudi to bi bilo to. Ukoliko ne valja, mi ćemo ga opet snimiti. Opet ćemo ga snimiti. Kad budemo bili u budu. Pitali ste nas svašta, odgovore niste dobili. Ali dobro, u svakom slučaju, bilo postaviti lepše pitanje. Mi vas ljubimo. Ostanite uz nas. Dvoje. Subscribeujte se na Hype-ov YouTube kanal. Okej. I vidimo se u sljedećem carpoolu, ne znam sa kim, ali se vidimo. I hvala Emi što je bila moj gost, jer ko će kod koga ako neće svoj kod svoga. Tako je. Baš ima lepo kosu. Ajde, ljubimo vas puno. Jel imaš nešto kaži za kraj? Ništa. Uvijek sam izgledala tako glupa. Dobro sam naravno... Ne, ništa, nego samo čekam, završimo emisiju. Ajde da se zaključamo u kolima, čekaj. Šta? A već sam zaključen, dobro. A šta sam se ovo... Ej, čao! To bi bilo to, čeća! Čeća, pozdrav svima!